Mi je Branka. Martine! Martine, diš se! Jel me čuješ, nesrićo? Šta radiš ti? Ajde, ajde, diš se! Šta, ti normalno, šta nas dižeš iz kreveta? Martine, nema Branke! Ko je Branka? Nemam pojma. Nemaš pojma, ma nemaš pojma, jeli? Šta, pa jedina Branka koju zna razrednica moja bivša, jel umrla ona? A ja ako nisi nikad volila, šta sad? Martine, ne ta Branka, ne tvoja razrednica. Moja porculanska Branka. E, ta Branka, Martine, ta. Ja sam nju kupila sebi za 20 godina braka. Znaš ti koliko to koštalo? Nemam pojma. Nemaš pojma, jeli? Ne. Martine, da nisi razbija. Nisam razbija, što ti je ženska glava? A šta ti tamo zivaš i mučiš? Da nisi ti? Nije, sigurno. Ma nemoj. Jadranka, ti si preporodila. Odlično izgledaš. Moj, hvala ti. Ti si, Ringo, pravi sretnik. Ako da ja to ne znam. Nije. A čekaj, od kada je pumpa otvorena? A od kada? Čime tebe zatvorilo, nas je otvorilo. Šim! Ma čeri moja! Ma dođe za tebe u svojoj kući. Pa, hvala Bogu, nati moja. E, da. Ej, Matija, baš sam... Reci da se krene prema nama. Ma nisam, nego moran... Daj, Martine, nemoj me zajebavat, pa dogovorili smo se da ćeš danas odmah ujutro pokup cvitu. Jesmo i oću, samo nešto moran obavio što mi je Vesna naredila. Ja ne mogu vjerovat. Kad ti kažem da ću doći, samo ću to brzinski obaviti, onda ću tu doletiti. Martine, ja sam prije pure trebala biti na pumpi. A, znam, mislim, ima ni ja posa. Ja li može Jadranka prečuvat dok ja ne dođem? Ubiću te. Kunem ti se. Šefe, ajme, men moram te upoznati. Ovo je naš novi načelnik, Stanislav Cukela. Ovo vam je moja prijateljica Šima. Drago mi je. Stanislav. I meni. Milice, ne budete zapoveđeno. Ajde, skoči dole po jedno kavali. Mogu, bez mlika, tako? Bez mlika, tako. Ajde, super. Moram ti ići. A mi ćemo se čupati. Čujemo se. Čakulati. Ajde, ajde, bog, bog. Ajde, ajde. Vi niste više Steli, Stanislave. Pa nisam više u Kanadi. Ali drago mi je da vas opet vidim. Vjerujem. Isto ko što je meni drago vidjeti vas. A ne moramo baš tako, gospođice Šima. Neke stvari treba ostaviti u prošlosti. Ovo su ipak nova vremena. Vidla sam. Na figuricama je bija prst prašine. Ništa nisi brisala. Pa svejedno je figurica pala. Obrisat ću, ne mogu raditi na prazan želudac. Stani! Ako se planirala raniti kod mene, rekla sam ti, moraš pridonositi kućnom budžetu. Ono nešto malo para što si dala nije ništa u usporedbi s tim koliko si popila, pojila i koliko si vode potrošila. A kad tome na dodan još da si razbila Branku, e, to ti je kada ništa nisi dala. E pa dala sam brzo ovaj sir. Neš ga, imaš čin izrizat. Ma, da se nisi usudila, sad mi dosta. Iz moje kužine marš van. Ma miči mi se s očiju, rekla sam ti, lažljivice jedna. Piši! E, samo što ja nisam tila is, a ova vedra majila kod je spašena. Ajde. Savršenstvo. Ovaj džipalov roze je stvarno savršenstvo. Šta, tako dobro vi? Ma, vrhunsko. Ajde, ćemo još jedan aviončeć. Ajde, brrrr. Molim te, ne gnjavi djete s tim avionima, ideš joj na živce. A oće ona za te tu milicu, bravo. Ljubavi mala, a? Ajde, ide. Šta je? Aju, men, ajde, hoćeš jedan za tetu Milicu, ajde, molim te, ajde. Nu, ajde. Aj, jeb, ved ovo, a razbojnica, na, ma, viš da pa si nabrala. Pa nije, da te nisam upozorila. A ovo mi je najdraž komad robe. Hoćeš ti sad cijelo vrijeme za mnom voziti? Ja, dok mi ne odgovoriš. Šta hoćeš? Pa sam ja kriv što sam Stelio sin. Ono što se među nama jučer dogodilo, to se nije smjelo dogoditi i to se više neće ponoviti. Ja sam nakon dugo vremena izašla iz zatvora i evo, potpuno sam bez pameti ovo leto. Eto. Ali to je sad gotova stvar i to nek ti bude jasno. Yeah, I agree. Je sve u redu? Ne. Pa i čuo sam da je nešto u tvom glasu kad si zvala. Što se događa?
Neću da me čuje Tomak. Dobro. Cijeli dan prolazim kroz fakture. Iskužila sam neke nepravilnosti. Ona ništa ne želi priznat, ali ja mislim da je ona odgovorna za to. Ajde, da čujem. Pa, rekla si da si imala dečka. Šta je bilo? Ta priča nije dobro završila. Nikako. Žao mi je. Da. Zacopala sam se ko budala. I mislila sam da je napokon nešto ozbiljno, ali... Ali on zaribao. Da. Lara, on je na gubitku. I to veliko. A je, da, da, sve znamo, ali to me, nažalost, ni malo ne tješi. A gdje je sad taj idiot? To je on. Majko, šta je? Kupio sam nešto što će te razveseliti. Šta je to? Pogledaj pa švid. Mislim da takvu još nema. Ajme! To je moja Branka. Pa di si je naša? Kod Điđija na štandu. Kod Điđija? E, platio sam je masno, ali mislim, dobro, nije Branka, ali neka slična figurica, pa... Ma, to je Branka. Pa valjda ja prepoznajem. E, vidi, vidi ma ovu točkicu. Ma, to je moja Branka. To je tvoje maslo, na razbojnice. Majko. Ništa, majko, muči. Prodala si moju Branku. Ono lopovu, koji je još veći lopov od tebe. Priznaj. Martine, pa vidiš ti ovo? Ja te njega znam još iz političkih krugova. Znaš? Uh-huh. Iz kakvih krugova ga znaš? Pa, ne baš onih najpoštenijih, ako me shvaćaš. Shvaćaš. Ali ja jutros nisam znala kome se radi i nisam povezala. Da. Sjerce, slušaj me, molim te. Moraš to istražiti. Moraš. Misliš celu mrežu? Pa ne, briga mene. Za druge, njega. To govno Cukelu. Koji ne radi u glavi samo meni, nego cijelo mjesto. Da. Dobro, dobro, ja ću nešto iskopati. Što god budem morala, da. Odlično. Odlično. A sebe slušaj. Ovome moramo pristupiti mirno i staložno. Nikako naglo, bez divljanja. Ma to? Pa pazi što kažem. Jer taj lik, on ti možda ima jače veze nego što ti misliš. A mi trebamo biti pametniji. To je jedini način. Pa Boga ti ješ pametna.